Znači, tu smo na okupu, vidjet ćemo kako će večera sve to biti. Vaskršnja jaja su spremna, obavit ćemo i taj trenutak posle ponoći, da vidimo ko će tu pobediti. Iako ja imam pravo specijalno jaje, da nije drveno. Nije, ali na kraju ću ga razbiti, ali mislim da ću pobediti, ali vidjet ćemo. Da vidimo sad, iz treća sreća što kažu. Dobroveče. Halo, halo. Dobroveče. Halo. Dobroveče, izvolite. Želim sviju da vas pozdravim i da vam poželim sve najlepše i uspješne praznike. Ko je sa nama? Dakle, se javljate? Jedna gospođa iz Dragačeva kod Lučana koja nas je poplavilo. Da, ovo sada nevreme. Ali opet vi nas tešite i hrabrite sa vašom emisijom, Duga je najbolja. Hvala. Sve vas pozdravljam i ako može Bora Drljača nešto da otpeva za Dragačevo. Može. A mi se vidimo na saboru Trubača u avgustu, je li tako? Dobro. Gospođa ode, valjda poplava neće toliko smetati, pogotovo u malinama u tom kraju. Već kažu... Oni su poznati, pogotovo tamo Arilje, taj kraj je poznat kao malinari, ali pao je snijeg i poremetit će to, ali valjda će maline rađuju, one dva, tri puta godišnje cvetaju i rađuju, pa možda će ponovo... Žilave su, one će da očeliče. Još samo to, idemo dalje, još jedno uključenje, javljaju mi. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, ko je sa nama? Iz Drniša zovem, ajmo. Ajmo, izvolite. U programu ste. Izvolite. Iz Drniša zovem, ajmo. Dobro došli. Dobroveče, jedna pjesma, Sebe draha i sve cvjeta. Može. Ma kako ne može, bit će. Može, abe, brate, sve za Niš, abe, sve za Niš. Iz Drniša, nisi dobro čuo, ne. Dobro, nema veze. Ne, iz Drniša, da. Ma bit će. Da. Malo je, neđo zapamtio. Da, sve Behara jeste zapamtili. Ajmo još neko uključenje, pa ćemo onda na 1-2 spota, dok se muzičari i pevači ne pripreme, da vam ispune koju želju, a mi ovde da probamo ove džakonije što su spremne za veselje. Da vidimo, za sad još uvek ništa, dobro, naš telefon, bit će uključenja. Ja kad vodim emisiju uvek ljudi zovu, na sve strane, obožavaoci, fanovi, već otvaram 10. fan klub obožavaoca, a svaki ima po 5 članova. A tek smo počeli. Šalim se, malo, navikli smo na šale. Da vidimo, ko će biti sada sa nama? Halo. Halo. Ja sam Jasanka iz Prigorice kod Smederevske Palanke, želim da vas pozdravim. Hvala i mi vas pozdravljamo, izvolite. I želela bi, ako bi mogo, Bora Drljača da otpeva pesmu, ja znam samo jednu strofu, nemam nikog što bi mogo reći da su moje oči uvek lažne. Majke nemam da mi služi ljubav, a ostale sve su druge lažne. Ako bi mogo, puno mu hvala. Evo, sad ćemo vidjeti. Bora, je li to tvoja pesma? To je moja pesma, među prvima pesmama i moja pesma koju sam ja komponovao, s obzirom da ja nemam majku, nisam ni upamtio majku. Majka mi je poginula za vrijeme rata kad sam imao 2 godine. To je mnogo tužna pesma, ja ne bi mogao to da otpivam, jer mnogo sam emotivan i nešto ćemo... Reci mi, prvu kasetu, da li si snimio 67. godine, ako se ne varam? 66. i 67. da. Znači imam dobre informacije. Ma da. Boga mi svaka čast. Stari Vuk, još u punoj snazi. 64. 1.1.64. sam postao član Udruženja estradnih umjetnika Srbije. Znači da sam profesionalac punih 50 godina. Ovo je jubilarna 50. godina. A da računam amaterske dane kad sam pjevao u Špancu i Branku Radičeviću jedno, dvije, tri godine. Znači preko 55 godina se družim sa mikrofonom, harmonikom i sa pesmama. Idemo dalje. Znači nemaš tremu s ovo? Nema tremu. Ne, a kad je, slušaj, nikad nisi imao tremu. Ja znam kad je bilo hit parada, pa pesma Leta, pa ono, pa onda tamo iza kulisa pripremaju se pevači, joj, kako će, znaš, ovo ono sve ide uživo, direktno televizija snima, nemam ja ništa, nikakvih problema nisam nikad imao. A desi se recimo da je kratko vreme, nova pesma i ne naučimo dobro pesmu i u toku pevanja zaboravim. Ja sam na jednom hit paradi u Domu sindikata, otkastar je bio radio Beograda Ljubiša Pavković, Branimir Đokić zajedno i pevao sam pesmu i sad oni sviraju intermeco i ja treba da počnem. Nema, zaboravio tekst. Ja sam na licu mesta iz Komponovo otpio, niko to primetio nije. A ne, Branko će opiti. I uzo nagradu. To je profesionalizam. Da vidimo dalje, gledalac još na vezi. Halo, dobroveče, izvinite što ste malo čekali, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Moram jedna poruka za Boru.
Može. Može. More, more, ali oči zelene. More, more. More i oči zelene. A što ne bi ko je sa nama? Pozdrav iz Selareva od Krešnika, ljuti, tvoje. Iz Selareva. Iz Selareva. Pozdravi mi moje ljute Krešnike u Selarevu. Zapamti, neđe oči zelene. Dobro. Pamtimo, pišemo sve, pišemo. Da, da, neđe, da li ćeš moći sve da zapamtiš? Sve zapamtiš, kao kompjuter. Boga mi Boro, ti sebe ovaj, hara, oči već zelene, ima jedno 5-6 pesama. Dobro, gledalci, možete tražiti da vam ja otpevam nešto slobodno. Moj repertoar je širok da. I ovaj, znam dosta muzike, što pop, rock, ali dobro, sad samo narodno ide večeras. A prošli put sam duševljen s tobom. Ne, dobro, već sam dobio ponude iz izdavačkih kuća, ali vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ja sam stari rocker. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite, ko je sa nama? Zovem iz Zagreba i htio bi čuti za harmonikaša Živkovića od kud je i gdje je naučio svirati. Ja sam rođen rođen sam u Beogradu, nisam unuk baba Radojke. Svi misle da sam unuk Radojke Živković, nisam, ne. Ali ja sam kao mali u 10 godina sa njima ovaj, svirao, bio sam kod njih, odlazio sam u njihovu kuću. Ja sam rođen u Beogradu. Otac mi je iz Južne Srbije, inače odrastao je u Bačkoj, a ovaj, na njih sam muzikalan, a na ove krajišnike sam, lepi, kažu, da, jak i lep. Da, majka je majka mi je sa Kozare. Eto, čuli ste, nam ste zadovoljni, pozdrav za sve gledalce u Zagrebu, da vidimo dalje. Javite nam se. Evo, kao što vidite, tu su i vaskršnja jaja, sve je spremno, kao i u vašim domovima, pretpostavljam, večeras će biti dosta pesme, igre, zabave. Ništa neće faliti. Tako, kako su nas gledalci to naučili. Kako smo navikli, ništa. A sljedeće uključenje ide upravo sad. Da vidimo kako se javljaju. Halo. Halo. Izvolite, dobroveče, u programu ste. Dobroveče. Dobroveče. Dobro je nama došli. Dare je sa vama iz Republike Srpske, iz Podrinja. Izvolite. Veliki pozdrav za vaše goste. Hvala. Veliki pozdrav za gospodina Boru Drljaču, moj prijatelj sa Fejsa, Darko, Dare, sjetit će se mene. Da. Boro, majstore! Tako je, Darko! Boro, majstore! E pa, slušaj, nema, imam 5000 prijatelja. 5000, jesi non stop na Fejsu? Da. Pomaže mi rada, inače ja ne bi to mogo izdražati. Sekretarica. Ako može, izvolite. Ja samo, pošto se bavim dugo godina... Izvolite. Pjevanjem. Dugo godina se bavim pisanjem pjesama, samo jedan kratak stih posvećen je Hristovom drugom dolasku i sadašnjem ovome uzbuđenju. Samo izvolite. Izvolite. Evo ovako. Ide ovako. Pred očima Božim će se naše tajne sve otkriti, a sve crte karaktera neće moći se sakriti. Vječni život nagrada je za Hristove pravednike što prođuše iskušenja, patnje boli prevelike. Zato, braćo, ja vas molim, dok milost i vrijeme traje, pokajte se za grijehe, Božja pravda najjača je. Svaka čast. Imate li još lepo? Imate svaka li još? Čast. Bravo. Svaka čast. Nema, dobro. Bravo, vrlo, vrlo lepo, vrlo lepo. Na... Živi, zdravi i nek vas Gospod dragi čuva. Hvala lepo. Bio sam nedavno u Šumadiji i bio sam nedavno u Šumadiji, moja djevojka je Šumadije, jako volim te krajeve, jednog dana ću da navratim kod vas. Već više od 20 godina se bavim sa guslama i sa pisanjem pjesama. Dobro došli, dobro onda došli. Onda ste na pravoj adresi, na pravoj adresi, izvolite, dođite, rado ćemo vas ugostiti. Toliko za sada, idemo dalje sa programom. Ali, hvala najljepše. Hvala, hvala, hvala dobro, još jednom. Živjeli. Slavka, kako ti se čini ovde, jel te gledaju naši zemljaci sad u Parizu? Pa nadam se da gledaju. Nadam se da gledaju ili imaju vremena, pošto je ovog puta Uskrs i ovde kod nas u Srbiji i tamo u isto vreme, znači sutra je nedelja, kako kažemo Vaskrs, tako da nadam se i znam da me gledaju i ovde u Srbiji, pogotovo u mom kraju, u Lozoviku, u mojoj Dolskoj Mali i tako isto i u Parizu. Pa da ih pozdraviš sa nekom pesmom, posebno njih kad budeš krenula. Znam. Pa u svakom slučaju biće ovaj prelepa jedna pesma, a biće i Duginog posela normalno u Parizu, tako da će biti opšte zadovoljstvo svih nas. Hvala, Savo. Eto, Slavkine pesme tražite svakog dana, i ovaj, a Slavka će sad i uživo da vam demonstrira
idemo svoj dalje, repertuar. Izvolite, idemo dalje sa uključenjima. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Izvolite. Može za moju ženu pjesma koja se rekla? Sestro moje, da vam te videte. Aha. Da, brat i sestra. Može, brat i sestra za vašu suprugu. Može, može. Sad će još moja supruga se javi da traži ona neku pesmu. Je li tako? Ne bi me čudilo. Kad već kod posela, samo na trenutak da se zahvalim svim ljudima u Kranju na organizaciji divnog duginog posela koje je bilo 7. marta ove godine. Videli ste i snimke, eto, puno pozdrava za sve tamo u Kranju, ja i Mašem. Puno pozdravlja, naravno. Pa se vidimo opet, Bože zdravlja, ponovo, a pre toga u Pariz, naravno, u Grad svetlosti. Jel' tako? Idemo, ako mene pitate, a verovatno me pitate, idemo još jedno uključenje, pa onda jedna, dve pesmice, a onda da ispunimo ove želje dok ljudi nisu zaspali, jel' tako? Domaćinska. Idemo još jedno uključenjce, pa ćemo posle ponovo nastaviti sa uključenjima. Dobroveče, dobrodošli. I vama sve najbolje, ko je sa nama? Srećan praznik. Takođe. Hvala. Ja ću da kažem nešto, ja sam pravoslavac. Dobro, evo, došli. I mi... Ali želim da čestitam svim katolicima Uskrs. Tako je. A sebi momačenega ne. Jer kod moće ne slavi Uskrs uopšte. Svako dobro, dobro, biće pesma, dobro. I takođe, svim hrišćanima. Naravno. Da. Bitno je da mi u veselju dočekamo Vaskrs. Svako dobro, zdravlju se gledali i slušali. E sad ja mislim da smo dosta pričali i da sam vas dosta zamaro. Idemo na jednu, dve pesmice, a onda uživo. Ali, je li tako, borovataj se mikrofon. Jesi zapamtio sve pesme? Sve, sebe, Hara, a prva ide naša. Aha. Da se gledate, u ovoj se kući veli, dobro došli, prijatelji. Ostanite uz nas, vidimo se uskoro. Sve vekara i sve svijeta, cvijeće miris kruža, a na mome jadnom srcu uvela je ruža. Yeah. I po noći i po daru, nek si
pogledaju i da mogu da im gleda. Otpeo još jednu svoju pa onda im gleda. Da me stvarno gledaju. I kad padne noć i kad svane da tražim oči srede da se nagleda. Još jednu on i njel gledan stan. Još jednu tvoju i onda idete duet. Sada, još jednu bora pa duet. Odmah spek u spek, u radiju spek, kad dam u spek tvoj. Zaprosit ću tu devojku, sa očima zeleni. Ispunit ću svoju želju, da se sa njom oženi. Moje rođene brate, tvoje
pojma, ište smulja. Hop! Ejo moja, neće dugo troći, ponovo ću u zagrljaj doći. Kada dođe, da me želja mine, dodne kuće i se sredine. Kada dođe, da me želja mine, dodne kuće i se sredine. Pa i ti sam na pa ti si prkosio malo. Ja prkosio se. Malo smo onako čačkali mašta. Ali bih ja sada zaista od srca žela da pozdravim sve pogotovo o Nikšiću i okolina Nikšića. I puno je pozdrava stiglo i puno čestitki da se u ovoj večer lepo provedemo. Tako da bih sve vas, dragi moji Nikšićani i okoline i Banjan i Hercegovina. Idemo pesma Bora je, tako da Bora je zaslužio da malo sedne. Odmoraj, Boro. Odmori, brat. Ti da odmoraš mnogo, Boro. Sada ćemo ja i ti odmoraš. Samo, samo. Ajmo, pesma, idemo. Opa, cepaj. Op! Op!
se na to što nas dama samuje. Sad ga lomi ruku. Moju staru majku nađi u Nikšiću, poljubi je u ruku. Moju staru majku nađi u Nikšiću, poljubi je u ruku. Mjesto njegov sina u Nikšiću. Vesna, ajmo, pošto moja koleginica ovde, šta to radiš, ma, Radu? Ne, ne, ajde, može, može. Ili ma? Da, da, da. A, op, ajde, malo, idu, da skoristimo. Odigni me malo, odigni me, alo, odigni me malo. Op, hop, idemo. Ajde, malo brže, malo. Šta to radiš, malo? Šta to radiš, lepa malo? Šta to radiš, malo? Preveći jo, preveći neki ovane, preveći neću. Podigni! Podigni onu stranu, malo, malo. Hop, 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 majstre, hop. Kome ćeš ga, maro, kome ćeš ga, lepa, ajmo, pa što ajmo, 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 ajde, krećemo, ajmo, idemo. Op! Eto, ti još jednu i onda idemo da nam.
da malo ono ovoj se buli. Nemoj se tipo, ja ću malo genera, malo. Ono kuni tamo fin. Meni je malo ovako. Ne, slobodno bre. Meni je malo ovako. Slobodno kad ti ja kažem. Ja ako krenem. Tako. Tvoja bubica je stalno uključena. I okej, okay, ali kad se dogovarate, mimo ovoga sve se čuje. Znači, ili pokri bubicu ili dogovarajte se. Evo i sad sam. Poštovani gledalci, evo nas ponovo u studiju.
Bilo je veselo, bit će tako i u buduće. Vesna nam se priključila. Da. Sada malo klopa, pa... Ali ona je u crvenom, baš ono, sa crvena jaja. Jeste, pa sve je crveno, volim te crveno, pa tako je tako drugačije. Pa i crveno jaja se znamo kao krv. Tako je. Crveno obuci. Pa crveno je na radost, na sreću, čekamo zaista... Ja i uvijem volim tu boju. Da, znam. Retko je obročiš, ali znam da je voliš. Pre nego što, izvinjavam se Vesna, pre nego što damo reč gledaocima, moram da pročitam važno obaveštenje. Naime, svaku prazničnu emisiju Mesara Minjon nas obraduje jednim lepim prasetom vrućim. Ako i vi želite da imate najkvalitetnije vruće prase na vašoj trpezi, onda lepo pozovite ove ljude. Oni se nalaze na 4 lokacije i to na Ledinama, ulica Obrenovačka broj 4, telefon je 011-2173502, zatim u Žarkovu, tu ja kupujem, Trgovačka 24, 021-2393533, ima ih i u Ostružnici, u Karađorđevoj broj 2, 063-111-5384 i na Altini, Ugrinovački put 84A, 063-111-15383. Pročitat ću ja još koji put, znači gde god da dođete ovde u Beograd, a hoćete pravo ono prasence ili jagnjence domaće, kako treba da bude još pečeno, pa vidjet ćemo sad. Ja sam bio na Ledinama, ali na Roštilju. Bio sam na Ledinama kod... Jeste, ali roštilj mu je dobar. Dobro, znači čovek ima i roštilj, i meso, i mesne prerađevine, dođite u neku od ovih mesara, posetite ih, a kako će prase biti, to ću Boru pitati posle, kad konobar iznese, pošto dole ga... Pa dobro, znaju svi ljudi inače koji prate mene ovako kad su ove sofre i ovo, da sam ja ljubitelj jagnjetine. Ali može i prasetna, kod mene sve može. Janje moje. Ja sam čuo da ovaj Bora je tu gde god je dobra klopa, gde god se dobro jede. Gde je dobra klopa, gde su dobre žene, evo mene. A znaš ko je general? Još nešto te pitam. Sad si pevao pesmu, nije mi jasan jedan deo, kaže Čeka mala pokraj Save. Da li se misli na nekog mog imenjaka ili na reku Savu? Na reku Savu. Na reku Savu, dobro. Da razjasnimo to. Preko Rača ide preko rijeke Save. Ne, vidim ti nešto uzimaš, pa reko gde ona sad zove. To je bilo aktuelno, Rača, to je mnogo popularna pesma, bila prošlo već 15 godina. Pa onda, ako ne možeš da pređeš preko Rače, ideš na Šepak. Još sam omam krepak. Prvo ideš preko Pavlovića mosta. Hoću ti preko Pavlovića mosta. Ako tu ne daju, onda ideš na Šepak. Još sam oma krepak, preći ću na šepak. To kad je bilo švercovanje i ono pa. Gledaj ovdje ti je na ono. Gledaj ovdje ti je na ono. A mala čeka. Imamo uključenje, idemo dalje s vašim uključenjima. Izvinjavam se svima što ste malo čekali, ali evo, moramo i mi nešto da kažemo. Izvolite, dobroveče. Ko je sa nama? Dobroveče. Izvolite. Dobroveče, može li nema raja da je zrobno da kraja za Drnišane, ali Boro mora reći dva puta za pijesmu za Drnišane. Drnišane. Jesi čuo, Boro? Drnišane. Znači, za Drnišane, mora, brate, tamo je kod Drniša, kličke se zovu, ili ne znam kako se ono drugo selo zove, moj pokojni rođak učika... Boro, ima janjetne, ima pršta Drniškog i sirovi... Pa znam ja da tamo ima, pa to su moj narod, moji krajevi. Nemoj, ne znam šta ću sa sobom, ugojio sam ja sve, treba da idem negdje da se ne jede, ali stalo me nanese put da ima pršute, da ima jagnjetine, da ima toga i toga. Ali kažem, kličke tu selo kod Drniša, odatle je Sena Galić, moja snajka koja je bilo odatle za moga rođaka Lazu, Drljaču, živjeli su u Čikago. Pa sam čuo za to selo tam. Dobro, bit će pesma. Živi i zdravi bili svi skupa. Hvala, hvala. Hvala, veliki pozdrav. Hvala, pozdrav. Nema raja bez rodnoga kraja, bez rodnoga kraja. Eto, to beše... Sao, pošto stao? Nema, pa sad ti... Dobro, ne moram sad ja pevati vas, imam... Ma da upotrebiš, to tvoje... Ti si naš menadžer, kako? Pa nema... Molim te, tvoje zlatno grlo... Ja još podmazujem moje grlo, tako da tek je 9:30, malo prošlo koji minut. Idemo odmah dalje, gledaoci čekaju, idemo dalje. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Boro Drača iz Sankadera. Pozdravljam moga imenjaka Boru. Boro, nema boljeg od Bore, alal vera majstore,
Ale rada majstore. To je Boro Braća iz Slankamena. Ima restoran. Ja i Gagić. O, Žeži. Moj prijatelj. O, Žeži. Često odem. E, tako je, često mi odemo, Boro nam ispeče janje, idemo ja i Gagić. On je general Jagnjiće brigade. Naš prijatelj, da bome, odemo tamo malo, zapevamo, pojedemo janje, posle kad krenemo, Boro nabavi oni jabuka Ajdara, tamo, čuvene jabuke imaju oni, moji prijatelji. Boro pa Drljača. Hvala vam, pozdravite sve u restoranu tamo, pa možda i mi naletimo u Slankamen, Vesna, u restoran. Naravno da ćemo da naletimo. Pa samo da ti kažem, znaš šta, Boro i Gagić kad se sastave, oni sve zaborave, i žene, i prijatelje, i kolege, i sve živo. Janje, Janje. Janje, Janje. Janje, Janje, Janje. Ne, to... Ja, ako Rada gleda sad ovu emisiju, svašta će da bude. Ne, on je na vreme naučio Radu da ne voli janjetinu. Ne voli, ok. Ne, ne sam ti rekao. Idemo dalje s uključenjima. Alo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Ljubko Štijekovi iz sela Kratovoga Privoja. Izvolite. Ovo su moji. Dobrodošli. Ovo su moji. Dobrodošli. Pa vidite ovaj... Halo? Da, čujemo se, izvolite. Pa pozdravljam kao prvo Neđa. Neđo je veliki čovjek. Hvala lepo. Veliki pevač. Hvala lepo. Porastao. Hvala. Dobro nam došli. Imate li neku pesmu da Neđa zapeva? Normalno. Pa svaka njegova pesma po želji je dobra. Odlična, odlična. Svaka njegova pesma. Hvala lijepo. Hvala lijepo, pozdravite sve u Priboju i okolini. Eto, drago mi je da nas se gledamo i tu, jel tako? Idemo dalje. Znači, bit će i Neđine neka pesma. Da, Neđo, reci mi, novi CD je izašao. No, ovih dana, naravno, u izdanju melodije, nego šta, sve hido hita. Čuo sam neku pesmu, Dedina unuka, sad se to traži. Naravno, jedna od najljepših pesama i presrećan sam zbog toga. I zaista, mislim da to je jedan veliki, veliki hit. A kad se radi o dedi, dedu, vidio se kao konobara, jao, nego šta? Odi, dedi, odi, dedi. Nego što, prava pesma. Znači, Neđa ima novi CD. Nek se čuje, nek se zna. Još čekamo konobara da istranžira ovo pečenje ovde. Samo trenutak kad si rekao konobar, ja moram kad ustanem, jedan hit isto iz davačke naše kuće melodije. Konobaru vina daj, naravno, za sve naše konobare. Može, čeka nas neko na telefonskoj vezi, izvolite, dobroveče. Halo, dobroveče. Ko je sa nama? Halo. Čujemo se, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Pozdravljam vas sve u studiju. Hvala. Đorđe Borković je ovde iz Bačke Palanke. Izvolite, Đorđe. Dobrodošli, gospodine Đorđe. Dobrodošli. Malo eho mi je ovde, pozdravio bih vas sve u studiju, Neđu, mog Boru, kojim sam bio sad u Tovarišovu. Da, pre neko večer sam im ja koncert u Tovariševo kod Bača. Da. Pa sam... Hteo bi neđa da otpeva pesmu Ruzmarine moj zeleni. Znaš ti, Borković? Pa kako da ne, neđa. Vrlo rado. Borković, Viro. Pa znam kako ne. Može, evo. Može, naravno, bit će pesma za vas, puno vas pozdravljamo i eto, ostanite uz nas da dočekamo ovaj radostan hrišćanski praznik, Vaskrs. Znači, Mesara Minjon, ne zaboravite, dragi gledalci. Čekaj, izvini, molim ti, kako si rekao? Minjon. A Minjon? Minjon. Dragi prijatelji, čuli se šta direktor Sava kaže, molim, samo te tuđe što kaže. Ne znam ja o kom vi prase tu pričate, ali ja jedem posnu pitu, ja posnu pitu i kiseli kupus. E, konobar je malo prigrao ovde i nije stigo. Ali ima još jedno klikrao konobar. Ajde, moj konobar. E, ima još konobar, pa zato ćemo da krenu, vidi. I očekujem, evo, konobar stiže. Evo, konobar stiže. Tako. Jučer smo postali, to je... Boro, pa ne, prošlo je večernja služba, gotovo. Evo, izvolite da vidimo šta je to. Može. Evo, konobar je tu. Može. Prijatelji, imate priliku da vidite konobara. Hvala, lepo. Lepo raspoloženo. Dakle, toplo je, odlično. A ima ti pomoćnika, molim. Sad ćemo, nećemo ih da pevamo, samo ćemo... Dobro, pevat ćemo mi. Je, zlatno grlo, samo se kad krene, nema problema. Eto, sad ćemo da vidimo, dakle, to je Mesara Minjon. Rekao sam, ima je na Ledinama, u Žarkovu, u Ostružnici, na Altini. Tako da, izvolite, pozovite ih, nećete se pokajati. Da vidimo da li nam se još neko javlja ili se ne javlja, sve nešto. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Pozdrav za sve studiju i vaše goste. Sava Sauba. Sava Sauba, moj imenjak, izvolite. Pozdrav za Boru
I Neđa da otpeva pesmu Šećeru moj. Biće. Biće, Neđe. Pozdravite sve na Ubu. Svako eto, dobro, svako živjeli. Dobro. Sutra sam baš pozvan na Ub kod mog strica, koga pozdravljam ovog puta, ali nažalost neću moći doći, eto. Tako da, trebao sam sutra biti na Ubu, ali sreći i veselju, šta je tu je. Tako. Tedo, da pozdravim i ovaj malu Milicu koja sada se priprema da spava, tu je njena mama, sad će mama da dotrči, da, jel vidite, naša ceca. Ja, ceki je tu, ceki, čao ceki. To je to, onda da pozdravim. Naša lepa. Tako. Mico, nek ti sa srećom sva priznanje i sve nagrade i sve što si osvojila u plesu, mnogo smo ponosni na tebe. Ljubimo te. Eto. Najgo šta, bravo. To je bio pozdrav i pozdravljamo gospodina Savu iz Kranja koji je poslao poruku malo pre, ali Savo, pokušaj ponovo da nas dobiješ, znaš da ovdje ništa ne ide preko veza i tako dalje. Eto, i moji prijatelji Sava šalju isto poruke, ne mogu dobiti vezu, ali verujte, ljudi, ko ima sreće, uključit će se, ko ne... Sve je dobro sreće. Dobrodošli, idemo dalje. Dobroveče. Halo? Halo? Izvolite, dobro dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Dragan Ratković iz Loznice. Dragane, dobroveče, dobrodošli, izvolite. Pozdravljam sve vas u studiju. Hvala lepo. Jovicu Kozića. I mi ga puno pozdravljamo. I molio bi od njega pesmu, ako može, nemoj nikad skitnicu da ljubiš. Nemoj nikad skitnicu da ljubiš. Biće, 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 hvala najlepše. Pozdravite mi i ocu puno. Hvala, svako dobro, hvala. I zdravlju se gledali i slušali. Hvala. Dobro, i Savo Radosinović peva tu pesmu. Da. Dobro, biće, biće, biće ta biće, pesma. Da, hvala lepo i pozdrav za Loznicu, idemo dalje. Izvolite, izvolite. Divan momak. Služite se dok ja pričam i slobodno klopujte. Ne, daj, nek smo počeli. Halo, halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer. Ja idem s puta, ja moram jesti. Da, šta ću ja? Ma super si ja na Ja nisam jela. Ma odlično, sam polako. Ja. Izvolite, u programu ste. Sam ja često na televiziji. Dobro večer. Dobro večer. Dobro i nama došli, ko je sa nama? Ovdje na vezi jedna iz Sutiva kod Bijelog polja. Dobro i nama došli. Izvolite. Iz Bijelog polja. Pa, čujemo vas dobro, čujem. I mi vas. Pa, ovako, gledava se češće, pa lijepo je to sve. Samo manje glame. Nema. I pozdravljam sve skupa. Hvala lepo. Gledaj, veseli, samo produžite tako. I od Bore, onu njegovu najprvu pjesmu. Najprvu. Najprvu. Ljubav tvoju mladu. Jo, gdje me nađe, jo. Zna, zna. Jo, gdje me nađe, to ti. Pozdravite sve u Bijelom polju, eto, samo bez galame, čuo si Boro. Da, sad ćemo zgusla. Nemoj da se... Samo polako i... Sve će biti dalje. Bez da vidimo. Vidite, poštovani gledalci, da dosta gledalaca dobija vezu iz bližih krajeva, sve Srbija, Crna Gora, Republika da. Srpska, imali smo iz Hrvatske, a gledalci iz inostranstva malo teže dobijaju, treba mnogo cifara da se okrene, pa da vrte. Pa dobro, tako 0, 0, je, tako 3, da budite 8, strpljivi, tako da. Je, budite strpljivi, bit ćete vi uključeni, da vidimo dalje. Naš telefon usijan, samo zvoni, zvoni sa zvoni, svih zvoni. Strana. Halo, halo! Dobro večer. Dobro nam došli. Izvolite. Veliki pozdrav za sve vas. Hvala također. Halo. Čujemo se, utišajte malo televizor i slušajte nas preko telefonske slušalice. Dobro došli. Dobro večer, bolje vas našli, želim vam prijatnu večeru. Hvala. Pozdravim svih dragim gledalcima da čestitam ovaj uskršnje praznike. Hvala. Pozdravim svoga brata Neđu. Tu lijepu plaušu sa kravatom. Kako da ne, možemo? Ima neku specijalnu kravatu. Srbija. Nema, kaže, znaš kako kaže? Glamočko je... Naučila glumu. Tako je, Milenko, dobro nam došao. Veliki pozdrav. Mi smo upoznali glas. Konavara, imate najbolje konavara. E, to je poenta, imamo, da, da. Da, a što da, ne da. Dođeš, Miljenko? Da vrati do nas. Pripazite malo na liniju, vi ovo položite. Mi na liniju, ja dođi, na liniju. Dođi, dođi, dođi ti Milenko, do nas. Milenko, pa poziv je otvoren, dobio si, dobro došao. Svako dobro, puno vas ljubim, pozdravljam sve vas i naše drage gledalce. Jo, hvala, hvala kako, Milenko. Milenko, druži nam se. Molim. Kako ide ona čuvena hit od Konobara i mene? Milenko, prelgija. Mi to volimo, nene, ono ženo, kako ona se zove pesma, ona čuvena, tvoja? Kako ne znam na koju misliš uleti. Pa ono o ženi, ono, kako, ona tvoja. O, da. Kako se kaže, kako ono? Da. Kako, reci, bolan. A sad si zateko čoveka. Da, on. Ovu njegovu datu.
Pa zna. A, neće. Zna to Boro bolje. Da. Kaže, često sanjam ja u zoru. Kako? Zvuk motorke na šatoru. Često sanjam ja u zoru. Zvuk motorke na šatoru. Sanjam brda i dolove. Sanjam mrke do ratove. I tako dalje, i tako dalje. Ali vidjeli ste, Bora tamo... Pa ne bi ja jeo, nego Vesta počela jesti. I izazvala me, inače. Inače, ja sam nekoj specijalnoj dijeti, treba da oslabi od vremena. Ja sam. A evo, dragi prijatelji, imali ste priliku da vidite Boru, baš u opuštenoj varijanti. Tako, Savo? Evo, to je bio Milenko iz grupe Prelđe. I on ima novi album u izdavačkoj kući Melodija i... U ponedjeljak ćemo snimati emisiju gdje će i Milenko biti prisutan. Da ne zaboravaju u 16 časova da se pojavi, naravno. Neće zaboraviti. Neće, obavešteni on neće. Dobro je kupus. Dobro, idemo kupus, u dobro raspoloženje. Kupus je zakon. Sve je dobro, nema, ovdje nema šta ne valja. Ajmo, dragi gledalci, požurite sa uključenjima. Ovo, neće ostati za mene. Ovo je ludica, gledaj ovo. Ja ovo volim da glođeva sramotana. Sam polako. Ne, to kad bude pauza, onda... Ne, kad bude pauza. Ne, nekad. Vi sve pričajte. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Želim da pozdravim gospodina Boru Drljaču, vaš studio. Hvala, prijatelju. Neša iz Jagnjeva kod Mladenovca. Vaše lepo jagnje, a naše jagnjedijada je najlepša u jagnjima. E, tako je, kad bude jagnjedijada, da se čujemo, da dođemo tamo da pojedemo jedno jagnje, brat. Jeste, Boro, i molio bi te da zapevaš našu pesmu jednu, ja sam Snajder sve po meri kroji. Uvek sam bio čuveni majstor, nema da nema, poznajem sto zanata. Hvala puno. Hvala najlepše, pozdravite sve. Od kuće, prijatno, svako dobro. Hvala vam što nas pratite. Eto, još jedan poziv iz Srbije. Ajmo i neko iz inostranstva da se javi. Ajmo, dijasporo! Budite uporni, samo okreći. Idemo, dijasporo, dobro došlo. Ajmo još jedno da vidimo, 10 do 10. Ajmo još Boro. Malo, pa da zapevamo novi kuk. Najgledanija televizija dijaspore, daj Bore da kaže. Uvek iskreno priča. Dragi gledaoci, veliki pozdrav odavde iz studija televizije Duga. Televizija Duga, jedna od najgledanijih televizija, pošto ja odam svetom i imam dosta naših ljudi, mojih prijatelja kod kojih svraćam u kuću. Čim ulazim u kuću, vidim TV Duga i pevam ja ili Vesta ili je važno uvek neko peva. Tako da mogu da vam kažem iz proverene ruke da se TV Duga jako gleda. Bravo, hvala, tako je. Iskreno, tako je. Duše i srca. Tako Bora je. Putuje svuda po svetu tako. I najbolje zna šta naši gledalci... Ovo Vesna kad vozi. A, Vesna sad ima opasnu emisiju popodne. A, pričat ćemo malo i o tome. Vole neđu opasno, samo pričaju neđu. Tako da, kafu mi Vesna i speci i sad je stvarno... Tako je. Neđe ih ponedeljkom digne da džuskaju, pevaju, igraju. Ja ih utorkom spustim. Tako. Da sednu, popiju kaficu i onda ih preslišam. Inače, Bora je moj ovako idol svemo. On je zaista i u pevanju, a ima mnogo što da pokaže. Zaista. I šmeker. Da vidimo da li još neko nas je pozvao. Idemo, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Ko je sa nama? I oca i Cirika, Valjevo. Evo. Izvolite, dobroveče, dobrodošli. Moj dragi prijatelj. Hvala lepo, izvolite. Pa evo, mi upravo sedimo, družimo se ovdje familijarno, braća, stajke i tako dalje. Tako i treba. Bravo. Imamo jednu pesmu napisanu za našu staru majku, koju bi mogli da pročitam ako dozvolite. Izvolite, slobodno. Izvolite. Može da počnemo, može? Može. Slobodno. Malo kasni signal, zato nije problem ništa. Samo vi pričajte, sve će biti kako treba. Jedna majka noća plaće, kaže, ognjišta sedi drema, tužna je Uskrs došao, a kom je da ga sprema. Kuća je puna bila, puna života, tužna je... Dobro, teš... Život je bio mio, Uskrs došao, a kom je bi ga nazavio? Emocije, vidi se da idu, naravno. Otišli smo... Ako i ja, kad je majka u pitanju, sve se... Evo. Malo se sabije da čujete, mnogo kasni signal. Samo vi pročitajte sve, pa sve će se čuti, nemojte brinuti. Samo vi čitajte. Pa to,
A tako mora dije, jel? Samo vi čitajte i sve će posle biti kako treba. Ostarila ona, a nas uzde tuđina, tužna je što je sama, a četiri sina ima. Svaki joj zagrljaj, zalogaj u grudima staje, uskrs došao kome i s kim da razvije jaje. Ne tuguj stara majko, radost i ponos čuvaju u sebi, raduj se nama da ćemo doći tebi. Svaka čast, baš hvala, lepa i dirljiva čast, pesma. Lepa. Emotivno. Sve najbolje, lepo se provedite. Ako se ne varam, gledalac iz Ciriha je bio na vezi. Počela dijaspora, počela. Ajmo. Evo, iz Ciriha, pozdrav za sve u Cirihu. Kolubarci, tamo. Idemo dalje da probamo još koje uključenje, dok ovde se klopa, pa posle ćemo nastaviti sa veseljom. Evo, jedemo salatu, salatu. Pa nema problema. Klopama, vi ništa. Pa ne možemo sad, kako ćemo? Da mi dijete čuvamo. Kako ćemo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Ko je sa nama? Lijepi pozdrav iz Hrvatske, iz Rijeke. Evo da vam čestitam vas, Uskrs, i svim vjernicima katoličke vjere da čestitam Uskrs i svim vjernicima pravoslavne vjere da čestitam vas Uskrs i da budete zdravi, živi, da proživite još puno, puno godina. Hvala u miru Božijem da proslavite. Hvala puno. Tako dobro. Hvala najlepše. Hvala, pozdrav nam sve tamo, Rijeka, pa dalje idemo prema Istri tamo. Prođemo Učku pa Istra. Da. Hvala još jednom i pozdrav za sve naše gledalce u Hrvatskoj i naravno želim srećan Vaskrs svim hrišćanima, kako i pravoslavcima, tako i katolicima. Sada idemo na novo uključenje. I protestantima. Da. Idemo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Jer mogu da, jesmo u programu? Jeste. Poznao sam u glas. Ja. Poznao sam u glas. Pozdravljam sve u studiju. Izvoli, Željko. Pozdravljam TV Dugu, sve slušaoce TV Duge. Hvala. Apelovao bi na Vesnicu i na Boru da manje jedu zbog linije. Bit će ko ja. Nećemo. Tako, pozdravljam i konobara koji je bio tu, naravno, tu je, tu je. Zdrav. Tu je on. Tu je. Mota se, tu je, dobro. Radi punom parom. Da. Obrađuje plečke. Ima, neka je srećan Vaskrs vama, vašim porodicama, svim gledalcima TV Duge, ma gde bili na svetu, i pravoslavne i rimokatoličke veroispovesti. Hvala lepo, Željko. Da posle Vaskrsa još više vaskrsne naša TV Duga Plus. Hoće, nadam se, evo, sad imamo i neka nova lica, neka su tu sa nama, neke ćete još i videti, eto. Pa se trudimo, pozdrav Željko vama, Željko Slavonac, odmah sam upoznao glas. Željko Kukić. Željko Kukić, jeste. Moj veliki prijatelj. Tako je. Beba, dobro, pesme iz Slavonije. Bećarce. Kako su htjeli da se provuku i Milenko i Željko, odmah smo ih prepoznali. Da. Puno ih pozdravljamo, naravno. Samo nek mi Željko pozdravi doktora Vladimira, obećali su jednu večeru meni i Mileni Plavšić, pa nekako se najavljaju. Vlado Batušić, jel opet jagnjete? Jel jagnjete u pitanju? Opet. Samo jagnjete. Od supe pa nadalje. Pa nema, generali, jagnjeće brigade. Pa je, znaš šta, kakav ste poklon donali iz Australije, tako ste večeru dobili. Jel tako? Molim, amte za tamte. Hoćemo li dalje sa uključenjima? Šta si mi kupio ti u Australiji, jel? Kupio sam pio. Šta si mi kupio? Halo, dobro veče. Pa ti sve ja tvoja, Peđe. Dobro i nama došli, odakle se javljate? Ja vas ima pozdravljam iz Splita, zovemo. Iz Splita, izvolite. Dobrodošli. Da vas pozdravim sve skupa u studiju i da vas zaželim sretan Vaskrs. Hvala. Hvala. Hvala, želim. I ako može, pjesma od Bore Riješe, Hani, to se inače pjeva ovdje u Splitu, na, u Svatovima i Daniela. To za noći. Da, Daniela i Hani, veliki hit u Splitu. Biće pesma Hani za vas, pozdravite sve u Splitu, svako hvala, dobro. Hvala, ja vas želim još jednom za sve najbolje. I sve vas pozdravljam. Živio, brate, pozdraviti nama. Pozdrav. Pod Marijana. Pozdrav još jednom za sve gledalci iz Hrvatske, kao što vidite i da i gledalci. I tamo se večera slavi, tamo zaista se slavi i tamo imamo dosta publice. Tako je. Vaskrsenje. Idemo, ovako, pošto me slušaju dole, još samo dva uključenja i moramo dalje da pevamo, da se veselimo, a ja i da probam ovo pečenje iz Minjona, koje mi polako izmiče. Dobroveče, izvolite. Izmiče. Dobroveče. Halo? Dobroveče. Izvolite. Došli. Ja sam Gordana iz Štugarta. Željela sam da pozdravim sve u studiju, domaćine i goste, također i sve gledalce Duge i čestitam uskrsne praznike. I htjela sam da pozdravim naročito Boru Drljaču. On je moj komšija, ja sam iz Bjelaja.
Iz Bjelaja. Komšinica. Nekada smo na prelo odlazili tamo. Komšinica na kaficu svrati. Vrtoče, Vrtoče, pa Bjelaj, pa Krnjevuša, pa dalje tamo. Sve zna. I ako može jedna pjesma za Bjelaj, Boro, po tvom izboru, a da dva puta kaže za Bjelaj. Može. Bjelaj, Boro, da ja ne bi morao, jel tako? Hvala lepo, pozdravite sve u Stuttgartu. Svako dobro i ostanite uz nas, još nekih 2 sata i malo više. Oko ponoći ćemo obaviti jedno kuckanje da vidimo ko je najbolji. Ma reci slobodno tucanje, bre. Tucanje, pa mislim, to je u narodu, tucamo se s jajima. Tako je treba, tako, tucanje. Tako je tucanje. Dobro. Crvena su jaja. Kuckanje. Rado. I poslednji poziv u ovom bloku, a posle bit će uključenja, opet malo kasnije budite uz nas, ako niste dobili vezu sad, nemojte odustajati, bit će još jedan ili dva bloka do kraja. A sada kažemo nekom dobroveče. Dobroveče, pozdrav svima u studio. Hvala, izvolite, ko je sa nama? Iz Crne Gore zovem. Izvolite. Dobrodošli. Iz manastira Morače. Dobrodošli. Lepo. Veliki pozdrav. Iz rodnog kraja vašeg oca. Hvala lepo. Baš mi je drago, kako je? Pa dobro je, dobro je. Pozdrav za sve vas, pogotovo i to za sve divne dame voditeljke. Hvala. Evo, hvala, hvala. Hvala. Tako je. Imate li neku pesmu da zapeva? Zahvaljujem se Vesni na pozdravima. I poljubac. Ja pozdravljam. I ako može ona nešto da opjeva po njenom izboru. Može. Nešto veselo obavezno. Zato je tu. Tako je. Tako je. Eto, to bi bilo za sad to. Sad ćemo ići na neki džinglić, opet videli ste kako su mene uradili. Jo, katastrofa, ali dobro, nema veze, sad ću ja opet da protrčim onako s uskršnjim jajetom, mi se ovde nameštamo i nastavljamo. A svi do mene i tebe neđe. Da. E, a Vesna, ja u rozakalji nisi. Ja jedno sa 40 kila manje, onako, samo štiglići, nosim jaj. I ja. A ne, one sebe lepo udeveru. A nasjev, da. To je naš Dalibor i Lomanke. Još 2 sata do Vaskrsa, 10 sati je, idemo na pesmu i na veselje, televizor do daske, pojačava i idemo. Konobara, za najboljeg konobara, najvrednijeg, bez koga mi ne možemo. Ha! Konobaru vina daj da se napije, da bar za trenutak zaboravim sve. Konobaru vina daj da se napije, da bar za trenutak zaboravim sve. Pakao sam, pakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, radi sebi do. Pakao sam, pakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, radi sebi do. Konobaru vina daj da se napijem, da u vinu vidim oči neverne. Konobaru vina daj da se napijem, da u vinu vidim oči neverne. Pakao sam, pakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, gradi sebi dom. Pakao sam, pakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, radi se divno. Ajmo živo! Opa. Thank you.
kolobaru vina daj da se napijem, noćas hoću u kafani sve da razbijem. Kolobaru vina daj da se napijem, noćas hoću u kafani sve da razbijem. Ako sam plakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, gradi si mi to. Ako sam plakao, šta mi vredi to, ona s drugim ode, gradi si mi to. Otišla si bez razloga pravo, da za život nađeš bolje druga. A ja moma u najbolje dane, nisam znao šta je Bog i druga. A ja moma u najbolje dane, nisam znao šta je Bog i druga. Nismo više tako mladi, šta je život stano znamo. Uži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Nismo više tako mladi, pa je život za nas znamo. Uži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Baba, ajde veco! Vero sam u mladosti davno, da si sam kao svaka žena. A sad vidim na ovoj svetu, da bez tebe moje sreće nema. A sad vidim na ovoj svetu, da bez tebe moje sreće nema. Nismo više tako mladi, šta je život stano znamo. Uži ruku pomirenja, ne još jednom pokušamo. Nismo više tako mladi, šta je život za nas znamo. Uži ruku pomirenja, ne još jednom pokušamo. Da se gledam se širom. Jaspore širom Srbije. Putali smo i prilazi sreću, život uze žari prošli dana. Sad je vreme za početak novi, ja sam tuža i živ sama. Sad je vreme za početak novi, ja sam tuža i živ sama. Nismo više tako mladi, šta je život sa znamo. Pruži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Nismo više tako mladi, šta je život sa znamo. Pruži ruku pomirenja, da još jednom pokušamo. Zove, mora poći, snjegovi su oko zreli, a pred kućom moje drage, procvetao, a grezeli. A pred kućom moje drage, procvetao, a grezeli. Thank you.
jel duša ne pozna me. Rezono, rezono, rezono. Dobro, ajmo jedan, a dur, tako, tako, samo tako, šeć, šećeru moj. Znači, tako, tako, pa ćemo ja poslu skočiti. Ajmo, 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 idemo odmah, brzo, Sava moj je tu, nego šta, zlatni glas. A dur. Ne znam gdje si sada, sanja ruše sve, koga se ne grle. Ne znam gdje si sada, sanja ruši sve, koga se na grle, ruke tvoje dve. Hej, šećeru moj, hej, sunce moje, ostani, ostani sa mnom, ostani sreće ti tvoje. Hej, šećeru moj, hej, sunce moje, ostani, ostani sa mnom. Hej, šećeru moj, hej, sunce moje, ostani, ostani sa mnom, ostani sreće tvoje. Hej, šećeru moj, hej, sunce moje, ostani, ostani sa mnom, ostani sreće tvoje. Za naših prijatelja koji to kažu posle majstora. Mislio sam lako, prebolit ću sve, a sad te volim više nego pre. Mislio sam lako, prebolit ću sve, a sad te volim više nego pre. Hej, šećeru moj, ostani sa mnom, ostani sreće ti tvoje. Hej, šećeru moj, hej, sunce moje. Ostani, ostani sa mnom, ostani sreće ti tvoje. Idemo, Baro! Idemo, idemo! Živimo, živimo! Žene, piju u škafu i kuneći mene. Jeste li se
žene i uvoj škafu i kuneći mene. Volim, volim ga ravu, suka, sukicu nosi, milovati po grudima i po mujnoj kosi. Volim, volim ga ravu, suka, sukicu nosi, milovati po grudima i po mujnoj kosi. Idemo! Hivo, hivo! I jest mala moja, tako ti je to. Ja sam vola iz krajine, ljubim žena sto. I jest mala moja, tako ti je to. Ja sam vola iz krajine, ljubim žena sto. Može biti anđel i džavo, sve prolazi, jalo se plavo.
ljubav djevojko. Pije banke pa ne pitaj majke. Ajde, ajde violino zasviraj na pravu. Ima ova mala plava kjeca u rukavu. Može plava, može biti anđel i đavo. Sve prolazi, alo sve plavo. Još pola bokala, ajde, ajde, violino, zasviraj nam pravo. Ima ova mala plava kjeca u rukavu. Može plava, može biti anđel i đavo. Sve prolazi, a ostaje plavo. Kad je naša vera palma bio, umao se, nisam oželio. Kad je vaša na palanu bio, umao se, nisam oželio. Došla je na gara, gara u sabala, iz Srbije dvijeku vrijeru preplila. Došla je na gara, gara u sabala, iz Srbije dvijeku vrijeru preplila. Ili Bože, a to nije slatka, kosa duga, a sobica kratka. Ajde malo sjedi, sjedi mi u fiću, da te vozi baja dok si u miniću. Ajde malo sjedi, sjedi mi u fiću, da te vozi baja dok si u miniću. Žene vele, lep je kao slika. Evo mene, ime mi je Bora. Jedna ovde moja biti mora. Thank you.
da tvoja želja izbriše. Znaš da se, majko, udadelela, što srcu mome bi najdraža cura iz sela. Sine, srećam ti Vaskrs. Frula ovim šorom svira, ej čija frula ovim šorom svira, ej to je frula siromašnog sina, ej to je frula siromašnog sina. I'm not afraid to die.
Evo nas ponovo u programu u studiju televizije Duga. Još nekih sat i dvadesetak minuta do ponoći. Do tucanja, što kaže Bora. Još toliko vremena nam je ostalo. Izvolite, telefon na ekranu 00381113161069. Ko će popamtiti sve te brojeve. Mi smo se ovdje lepo počastili i ostalo još kolače da probamo i to je to. Ostala su jaja. Boro. Ostala su jaja. A koje ćeš ti? Ono ja koje je zaberem, to je najjače sve ću da vam potucam. Kaži mi, hoćeš prvo sa mnom da se kresneš? Prvo ću s tobom da se kresneš i razbiću ti jaje. Ti meni da razbiš. Garantujem. Pa ko je tvoje? Ajde da vidim ko je tvoje. Ne, moram ja da probam. Imam ja način na koji ja osjetim koje je najjače. Da, da bome. A ono, znam i ja za stari što, stari što. Pa ja ću da kuckam. Pa dobro, kuckaj i ti. A šta ćemo ako te dobijem? Pa ako me dobiješ, vodi me kući. Pa čekaj. Pa jesam dobro rekao? Pa znam šta, pa lakše mi te zaobići nego te izdržavati, hraniti, pratiti, guvati, mislim, zezni bre to. Pa dobro, smanjio sam malo jelo, hoću da ostavim. Videla sam. Da, videla sam malo pre. Evo, pa to je nestao. Dobro. Da vidimo da li nas neko čeka na telefonskoj vezi. Ako nas čeka, izvolite slobodno. Ako ste zaspali, možda laku noć, možda ljudi idu ujutru na liturgiju. Idu rano na liturgiju, pa su možda i legli. Ovo je Dermet, mnogo dobro vino. Da vidimo, halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Pozdrav vas, Ljuko Šćepo iz sela Kratovo kod Priboja. Izvolite. Opet vas zovem. Izvolite, Stevo. Iz razloga što mi se sviđate. Hvala. Hvala lepo. Ko ove voditeljke, Vesna, Slavka? Ne, sviđa mi se emisija i volim muziku. To onda ste na pravoj adresi. Je li bila pesma vaša? To i ne mora da bude svaku pesmu koju pustite, to je za mene lek. Eto, i Neđe, lepo otpevo. Puno vas pozdravljamo, pozdravite sve u okolini Priboja. Eto, gospodin dva puta se uključuje. Normalno, zahvaljujem vam na moje kume Ani Bekutu i mislim... Hvala još jedno. Iz Banje Pribojske, jel? Hvala još jedno. Svaki da je Boru, neka otpjeva jednu Oras i med. Oras i med? Evo, da manje krema prema medinima. Evo, to ću ja dotpjeva mojim koleginicama, kaže. Jes mala moja, da sa malo svijet, ali još mi ne trebaju Oras i med. Oras i med, bravo majstri, bravo. Ali kolači mogu da poslužim. Samo meda, nemoj Orase. Može, svako dobro, još jednom, prijatno, u zdravlju se gledali. Eto, videli ste, dragi gledalci, neko može i dva puta da se uključi. Izvolite, telefon je tu. Pa... Ajmo Srbijo, dijasporo, ajmo! Tako je. Ajte, javite se nekom da i mene pozdravi. Ne, niko nije večeras pozdravio. Pevo si dobro. I režije su nam preneli vaše pozdrave i vaše željice. Samo da znate, preneli su i meni. Jedino nisam dobila informaciju da li ko ima potpisnik. I pevaćemo. Biće još blokova. Do 12 sati ima još više od sat vremena. Sad malo vi nešto da kažete. Kako vam se sviđa? Šta vam se ne sviđa, ko bolje peva i tako dalje, slobodno. Svi dobro pevamo, ali nijanse su... Svaka ptica svojim glasom peva. Tako je. Da vidimo dalje li imamo uključenja, šta javljaju iz režije. Ništa ne čujemo ovde. Ajmo. Konobar je bez dodira sa režijom. Ima, kažu, uključenje. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Izvolite, ko je sa nama? Zoran Gozić iz Barajeva. Iz Barajeva? Tako je. Izvolite. Da li može Bora da mi otpeva pesmu Peške ide mi izgleda? O, može, može. Ovo je ono kad sam brale moje išlo od djevoja. Da pozdravim moju Branku Gagić. E, tako je. Važi, prijatelju, pozdravljamo i mi tebe. Pozdravi sve u Barajevoj okolini, komšije i komšenice. Tako je, hvala također. Tako je. Jedna moja pjesma kad sam ja ono... išao preko livada od kuće do kuće, od djevojke do djevojke, od žene do žene. A čekaj, Boro, ko je prvi snimio tu pesmu? Pa dobro, to su pjesme, ne znam pravi, ne znam. A Era je pre tebe snimio? Moguće, ali nije se čula. A da, to se čuje kad ti snimiš, da. Mnogo pesama,
sad da ja ne nabrajam. Dobro, ima nekoliko pesama koje sam ja snimio i napravio, postale su hitovi, a pre mene su pevali mnogi pevači. Ali, ja sam taličan, ja kad snimim, ja sve što uvatim u ruke, to mora, ja kud idem, cvijeće raste. Kod sunce, moj. A što da se ne hvalim, a? Pa čekaj. Ja to uvek ponavljam. Pa slušaj. Godinama pričam. To je Boro, pa drljača. Tako je. Pješke idem iz grada, pješke idem iz grada, ej dušo moja draga, preko tuđi livada, ej dušo moja draga, preko tuđi livada. Bravo, pa mi smo dueli. Boro, napravi ekipu sada, evo više ima nas ovde. Evo, nekad si išao preko livada, sad sve Facebookom obavljam. Da. Vremena se promenila. Idemo dalje na uključenje, izvolite, dobroveče, ko je sada sa nama? Halo, da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Pomaže Bog, braćo Srbi, sestre Srpkinje. Bog vam pomoga. Veliki pozdrav iz Srpske pive iz Crne Gore. Veliki pozdrav i vama. Dobrodošli. I pozdrav za sve slušalce i gledalce najgledanije i najbolje televizije Duga Plus. Hvala lepo. Hvala. Predivna vam emisija i želim da vam čestitam nastupajuće vaskršnje praznike. Hvala također. Pozdrav i mi vama. I eto, jedan specijalan pozdrav za Vesnu Rivas. Eto, nemoj da se Bora ljuti. Ja sam ljubav na prave ženske. Ono uvek, ako bi mogla ponovo da otpevaš, ono sve prolazi i ostaje plavo. Otpevaš joj nego šta. To se stalo traži. Pa to specijalno ovamo za Nikšićane i za Hercegovinu. Znači, Nikšićan ima ove plavuše. Jeste, i za Hercegovinu. Hoće sigurno. Hvala. Hvala vam lepa. Hvala i vama, pozdravite sve u Nikšiću. Ja se slabo razumijem u te boje, a volim i plavo i garavo. Da. Rekla bih ti nešto, ali ne mogu. Nemoj. Ne mogu vaskršnja trpe za ovde. Nema smisla, neću. Rado, stiže Bora još malo. Samo što nije stigao. Idemo dalje. Pozdrav za sve u Nikšiću i u Srpskoj Crnoj Gori. Kako kažu, uključenje sledeće. Halo, dobroveče. Dobro veče. Alo. Alo. Izvolite. Ko je sa nama? Pa ja sam Sava Morača. Ja sam Lazar Morača. Lazo! Za Lazo! Gde si Lazo? Pozdravljam Drljaču, Sestu, Neđu. A tatu? Ćao, legendo. To je tvoj. Da, Lazo, legenda. Nismo ga ništa čuli. A tatu, jel pozdravljaš? Može, stari Vuk, moramo za Moraču mlad. Ajde sad ovako da čuje odmah, pre nego što je lek. Ajde. Odmah dok ne zaspe mladi Morača. Drž se Vesna, drž se, dobro mi se pazi, stari Vuk je još u punoj snazi. Može, živ! Drž se Vesna, drž se, dobro mi se pazi, stari Vuk je još u punoj snazi. Da, kaži Lazo! Drže, dobro mi se pazi, stari Vuk je još u punoj snazi. Bravo! Nice. Bravo majstore, bravo legendo, bravo! Bravo Lazo! Bravo Lazo! Ajde vas pustite preko televizije. Pa pustit ćemo i preko televizije. Nema, samo vreme ti je da spavaš, znači 11 sati. Već pevaš uveliko. Pozdravi babu kući, Draganu. Ajde. Ćao. A pozdravite Neđa. Da, a Neđa je tu, ne brini, pevaći on. Ćao, Pajki, čuli smo te. Eto, to je bio moj sin Lazar. A mi nastavljamo dalje sad. Eto, iznenađenje. Da li imamo? Sa 5 godina već sluša Drljača. Da ideš kako? Nema. Dobro je, idemo dalje sa uključenjima, dragi gledalci, eto. Imamo odmah sljedećeg gledalca ili gledateljku. Izvolite, dobroveče. Uključite me. Uključili smo vas, izvolite. Halo, dobro veče. Čujemo se, izvolite. Pozdravljam Boru Drljaču, moga zemljaka, ispod Gremeča. Petar, politika ovdje pri telefonu. O, moj politika, gdje si bio? Prekjuče kad sam bio kod Laste, tamo pravio nam riblju čorbu i riblju pravio Lasta večeru tamo u onom restoranu kod Kovačevića.
Ja, samo se krkanluk radi. Samo krkanluk. Jel čuješ ti, Lasto? Ti, politika. Da. Boro. Molim. Hajde mi jednu zapjeva i ono od odgova našu. Stari Vuk, ali pravo čitavu pjesmu. Čitavu, pa ćemo se vidjeti na Grbečkoj koridi. Pozdravljam brata Lasto i tebe i vas svi u studiju. A pozdravljam onoga tvojeg burazora gore u suvoji što ti kuću čuva. Mlađu. Evo me kod jedne stare ljubavnice i ona te pozdravlja. Opa, opa. Pozdravi mi ljubavnicu. Evo pozdravljam. Bravo, majstor. Pozdravi je. A Mlađo čuva kuću gore u suvoji, Mlađo, moj brat od strica, da. Ali ljubavnice. Odnesi mu jednu litru rakije. Odnesi mu litru rakije, a na ljeto kad budem u Jesenici zbor, onda donosiš lubenicu, pun kamion lubenice. Ali ljubavnica, da. Dobro, pozdravi sve tamo, Mladenovu. A tebe? A biće na... Biće, a posle, a tamo. Posle, stari Vuk opet. Posle ćemo celo. Dobro. Da. Dobro, idemo dalje. Eto, neko je za trpezom, neko je kod ljubavnice, a mi smo ovde, družimo se. Njemu je najbolje. Dobro. Ljubavnice. Jeste tamo, kaže. Verovatno. Da vidimo dalje, ko nam se javlja. Halo. Dobro veče. Halo. Izvolite. Priboj. Dobro veče. Da li je TV Duga? TV Duga, izvolite. Da li se čujemo? Čujemo se, izvolite. Recite. Ovdje je Mlada iz Švajcarske. Mladane, dobroveče, dobrodošli. Kako je u Švajcarskoj? Pa evo, ovdje je dobro. Kako je kod vas u studiju? Evo, veselo, trudimo se. Praznično. Tako i treba. Mnogo žalim što nisam sa vama večeras u studiju. Pa što niste došli? Pa, evo, kogod mi smo zvali, kogod je blizu, može da dođe ovdje. A zato ste vi, Zemun. Ima pit. Zato ste vi ipak sa nama, pored malih ekrana. Žao mi je što nisam u studiju da poručim ovom hrišćanskom narodu da se Velika subota i Badnji dan uvek posti. Pa dobro sad. A postimo? Mi postimo. Postimo. Pa vidim, upravo vidim kako postite. Da, a dobro. A šta ćemo, ko se danas pričestio? Danas je bilo pričešće. Mi koji smo se danas pričestili, a možemo večeras posle večernje da jedemo? A ja upravo sad zovem ispred pravoslavne crkve u Cirihu ovde i idem na pričešće u ponoć. A dobro, mi smo to obavili ranije. Jutros, koji smo se pričestili jutros? A da, obavili se, ali od kako je veka i veta postilo je se do... Znamo. A znamo, ali sad, lepo se provedite. Ako smo u ovoj večeri da zajedno sedimo i da zajedno obeležimo, šta sad to znači? Ako ćemo baš... Mi uvijek ranije, mi ranimo. Puno mi vas pozdravljamo, puno. Pozdravite sve u Cirihu i... Pa da, kod nas ranije. Eto, dobro. Dobro, sad što se tiče posta, ljudi poste, ima koji ne posti. Dobro. Bitno je da čovjek je uz Boga, jel tako? Da, sad, da, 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 li će, da li će posti, mi smo za Veliki petak postili, sad Veliku subotu neko posti, neko ne. Eto, tako da... Da, pravilo, negdje kaže yes. Ne da se posti, negdje kaže posti se do vaskrsenja. Yes. Ma treba, ljudi, yes. Da vam kažem, ako ćemo halo, tako, mislim... Halo, dobroveče. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Ovdje bila Snežana. Snežana, izvolite. Htjela sam da vas pozdravim sve tako lepo kako sedite i tako kako večerate. I ovome iz Švajcarske da kažem, izgleda da je on ljubomoran što posti pa ne može da gleda to šta je kod vas. Da, postimo mi! Ajde, ka vam je prijatno i hvala. Ko hoće da posti, neka posti, tako ko neće ne mora. Tako je. Ne plaća se poreza na to, brate Vili. Jeste, za sad nije tako. Hvala vam, hvala. Ja vas pozdravljam posebno Vesnu i Boru Drljaču. Hvala, veliki pozdrav. Njega i vas i vašeg sina. Hvala. Jesa moja te jeca, moli ako može mašala za nju. I htjela sam još nešto da vas pitam, ako može da pozdravim jednu osobu. Samo izvolite. Ajde, joj je veliki dan. Ćerku Svetlanu, ona je rođena na Veliki petak 20. aprila, ali sutra je Uskrs, sutra je rođendan i Uskrs isto. Neki joj srećan rođendan. Mi joj čestitamo rođendan. Tako.
Vama nek je živa i zdrava 100 godina. Kako se zovete? Odakle zovete? Zdrava i vesela. Ja sam ona što sam vas zvala Vesna već par puta. Odakle? Bielefelda iz Nemačke. Iz Nemačke. Stari, ja sam iz Dočeja udata u Čokešinu, a u Nemačke u Bielefeldu živim. Evo Čokešina. Sad ću vam... za vašu jacu, veliki, veliki pozdrav. Hoćemo mi to slaviti nešto, pa zato hoće da pevamo mašala. Pa tu biće, ali sutra se slavi. Ali Jelena voli strašno tu pesmu. Mašala. Gde si bio, gde si mi do sada? Hvala vam, najlepše, da Snežano. Zar da pustiš da uvenem? Ja, uskrs provedite u zdravlju i veselju. Hristos Vaskrs, deco moja. Vajstinu Vaskrs. Takođe, vajstinu. Vajstinu Vaskrs. A evo, sad će biti pesmica. Specijalno Vesna, ajde sad... Hvala vam puno, lako noć. Lako noć, lako noć, prijatno, prijatno. Zdravo se, gledali smo slušali. Zapevati to mašala. Gde si bio, gde si mi do sada, zar da pustiš da uvene mlada, davno sam se tebi obećala, reš sam dala mašala. Došlo vreme da me vodiš kući i ostariš sa mnom pevajući. Dosta sam te na put ispraćala, ostaj ovde mašala, mašala, mašala. Dosta sam te čekala, ja sam vala, al sam dočekala, ljubav svoju mašala. Bravo. Jedna moja pesma od pre tako 10 godina i zaista pesma koju ja mnogo, mnogo volim i pesma koja dobro se veče. Ono najpre zaživala u narodu od mojih dobro pesma. Veče. Dobro veče, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste? Dobro. Dobri smo, kako ste vi? Dobro, znate li ko zove, ne? Ne. Pozdrav iz Grblja. Grbalj. Dobro došli. Zora naša. Ljubica. Ljubica, joj, Kilibarda. Jesu. Kako ste, Zorice? Ljubica. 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 Zora nam je iz Bijele, Zora nam je iz Bijele, a Ljubica Kilibarda je iz Grblja. Tako je. Jest. Veliki pozdrav, Ljubice. I vama isto. Sretni praznici, Hristo hvala. Voskrese. Vajstinu Voskrese. Puno pozdrava pa se vidimo. Ako Bog da. Ako Bog da, pozdravite sve u Grblju pa se čujemo i da. Gledate se vi ovamo dobro. A gledamo se, trudimo se. Još da smo malo lepši, gde bi nam kraj bio, ali dobro, trudimo se. Lijepi smo svakako. Hvala, malo se šalimo, to ja na svoj račun. Živjeli veliki. Prijatno, da svako dobro. Eto, dobro, ajmo još jedno 10-15 minuta pa ćemo još jedan malo duži blok da obavimo i onda sledi kucijada. A što voliš tu kuckaš? Ti voliš da se kuckaš? Samo kuckanje. A ti, Boro? Da tucam. A ti voliš da tucaš, dobro. Idemo, idemo dalje. Ti posiljački voliš ono. Ajmo, dragi gledoci, još 15 minuta imate pravo da se javite, da kažete šta vam smeta. Evo, gospodinu smeta što mi mrsimo. Tek smo počeli. Ali dobro, nije po običaju, tako on kaže, ali... Pa prošla i večernja, pa prošla Savu i večernja i pričestili smo se mi koji smo... A dobro, Vesna kaže, pričestili, ko se pričestio? Halo, dobro veče. Izvolite. Ljubko je ovde Štjepović iz sela Kratova Priboja. Opet dobro vi došli. Izvolite. Priboj, radam večeras. Da. Dobro došli. Priboj je dobar bio. Jeste. Vala jeste i veseli ste. Pa da li može neđe onu jednu komšinicu da otpeva? O, može. Kasnije, kad može, vrlo. Biće i komšinica. Na kaficu svrati, svratila. Svratila prvo, jesu. Da. Sve će 19. Pozdrav, ja Vesno, Rivac i Boro, svi su dobri, svi ste okej. Okay. Sve je okej. Okay. Ja sam trenutno iz Amerike došao, tu u selo. Dobro. Hvala, pa eto, pravo da vam kažem, pravi ste. Gde živiš u Americi? Gde živite u Americi? Pa ja sam u New York. A, New York. Kod ekrema našeg. Kod našeg ekrema. Pozdravite sve u New Yorku kad se vratite. Pa ništa, evo, ajde jednu komšinicu da moram čerku Valentinu. Biće, biće. Biće za čerku Jasminu jedna komšinica od Neđe. Neđe mi si upamtio, jesi? Jesam, komšinica kafe. Evo, biće da. za sve gledaoce koji žive u New Yorku, a trenutno su u okolini Priboja. Idemo dalje, dragi gledaoci, telefon 0038-111-316-1069. Dobro.
pozdravite koga hoćete, poželite pesmicu koju hoćete i još sat vremena i primičeno se praznik. Jaja su spremna, pa ćemo proglasiti pobednika. Jel? Jeste, pobednik. Boro, kako jaja? E si izabra? Kažem, ja kad izaberem, moja su tvrda. Vesna, ti jesi izabrala? Ja jesam. Dobro. Ja i od doka vidim s kojim ću da zeznem Boru. Sao, nema šansa. Polupat ću tvoje jaja. Polupat ću ti jajce, ja vidjet ću. Pa dobro, vidjet ćemo. Da se oni izlupaju i onda ja pobeđujem na kraju sveta. Dobro. Idemo dalje s uključenjima, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Miško iz Minhena. O, Miško, kako je? Kako je? Hladno. Hladno u Minhenu? Ovdje je hladno, Boga. Hladno, hladno, kiša padala 2-3 dana. Pa čujte kad nema snijega. Sad je hladno, ali kod nas vidim tamo da je zlo. Je. Ovdje poplave, šta ćete, kiša pada danima, ali ne damo se. Snijeg na Jahorinje, svi da. Sjerići tamo, da. Da, mi smo lagli vesel narod. Nama niko, nažalost, ne može ništa, tako da sve smo izdržali, opstali smo i idemo dalje. Da, vidite tamo, pobrinite se za Boru da bude vruće i da bude pleski vrata. Plečka. Da bude pleski vrata. Kaže da je, da ide na dijetu od sada. Da. Ajde. Sad je... Priča ove švajcarske gluposti, šta ćemo mi onda za Boru, kakve ribe, već? Kako ću ja, da ja sad jedem ribe, da. Da, zamisli što ti. Ne, sad ja, da ja jedem ribe, ja volim ribu koja, ne ona koja pliva, nego ova koja... Da bome se ne piće. Ideš li ti tamo u Bayer Strasse? Nema od toga ništa, to je propala stvar. To je bilo nekad prije 30 godina. Pa ne, kod Branka, moga komšija Mazalice, Bavarija restoran, rekao da svratiš, pa pozdravi ga. A ja u Bavariji, da, vidimo mi to neki put, dođemo. Bavarija, Bayer Strasse, pa onda Švantelen Strasse, Kopenhagen, Petenkopen Strasse, Žile Strasse, sve sam ja to nekada, kad su bila ona sretna vremena, sve sam Strasse, pa Pan Strasse, pa luda kuća. Strasse, nisi zaboravio je. Ništa nisam zaboravio, nema zaborava. Sve Strasse je opajao. Nema. Kad je nekada bio Vardar restoran, pa smo pevali tamo, sećaš se? E, kako je bilo ono, javra se milija. Dobro. Jeste šetili po girtu, a? Priznaj. Pa da, čuveni gazda, Branko Mazalice, Vardar. Mi smo sad jači od njih. Pa jeste. Imate li neku pesmu da zapeva Bora, Vesna, Slavka ili Neđa? Eto. Ne, program je dobar, svi ste u redu, pa... Kad radite za sve nas. Tako je. A vi nas nastavite da gledate dok možete večeras, dok vam se ne prispava, mi smo tu. Svako dobro i pozdravite sve u Minhenu. Hvala puno. Hvala vama na uključenju i na pozivu. Svako dobro i srećan Vaskrs. Bermet udara. U veselju dočekate lepo. Ovo Bermet vino je čudo. 20. Piše. Opasno. To je Bermet vino koje je najviše volila da pije kraljica Marija Terezija. Slušaj, znaš šta je problem? Jao, Boro, kako udara ovo vino. Čekaj, da ti kažem sam. Ako hoćeš da nemaš problema sa ženama, ne daj im vino. Čim popiju vino, traže seks. A ovdje još 24 travke, ali to zakon, znaš? To je zakon, ja znam to. Samo je daj vino, brale i gotovo. Alo, dobreče. Dobreče. Ej, čao, pozdravljam te. Žao mi što nisam popila kafu s tobom. Dobro veče. To nije za mene. Za koga to? Za koga je to? Za Savu Brač. A za Savu? Savu, nemoj ti prebacivati loptu na mene. Da, ko je to? A to je Ljilja, bre, tvoja. A, Ljiljo ti. Nemoj prebacivati loptu na mene. Nemoj da me štreca, šta dobro. Čekaj, ko je Ljilja? Čekaj. Ljilja iz kog bicirka? Iz desetog bicirka. Da, ja sam zaboravio bicirka, a ti Štrase ove sve znaš. E, idemo u prvi. Girtli. Ljiljo, gde si, u Beču ili? Nisam, još sam u Lozi. Još si ovde. Da. Pa eto, ti pobež onaj dan, pa ništa, šta da radim? E, nisam imala vremena, žurila sam. Ali evo da te pozdravim, u ponedeljak ide. Tako i treba, da. Ajde, pozdravi sve u Beču, pa kad dođeš sljedeći put, nemoj da žuriš. Pozdravi mog druga Dalija, on je u prvom cirku. A, ne znam, njega da poznaje. Kako prebacije loptu samo. Pozdravi. Ljiljo, javi se, eto, pa smo ovoga. Ajde, čao. Važi, pozdrav, Ljiljo. Svako dobro. Ja, ovo vino umira. Eto, Ljilja pre neki dan je bila ovde. Jeste i jurila je, tu ima stan, valjda. Što su na loptu prebacio na mene, ha? Pa ti piješ kafica.
Vidio me da sam se zajepurila, kaže, izlećemo jajti večeras. Joj, dobar je Sava, nema kod njega. Manje vina, manje vina, sećaš se na filmu? A tako sam malo popila. Manje vina, manje vina i curica fina. Idemo dalje, ko je posle Ljilje na redu, da vidimo još desetak minuta i dosta za večeras. Ma tek smo počeli. Evo, uključili smo, alo. Alo, čujemo se. Čujemo se, izvolite, dobroveče. Dobroveče, ili mogu u program? U programu ste. Dobro je nama došlo, dakle se javljate. Iz Rijeke zovemo. Iz Rijeke, izvolite. Like, like. Ovako, želim da pozdravim Boru i ostalo društvo, ja sam... Izvolite, malo stišajte TV prijemnik, stavite slušalicu bliže vama da se bolje čujemo. I Hamdija Bajrić i od stijene tamo od Sazina. Aha, da. Ovo je dobar kolega. A to su blizu Maljevca moji. Bajrić, nije, pa blizu Maljevca. Sazin, Sazin, Kladuša. Blizu ste Maljevca. Pa da. Ahmed Bajrić. To je moje selo. Da, on, Vesna je porekla od Vojnića tamo. Iz Maljevca. Pa to je blizu sve, Kladuša, Sazin. Pa da. Da. Daj mi ili može neka krajiška pjesma, nešto veselo, nisam te dugo ono čuo. A ti si od Sijene, jeli? Da, Sijene sam, iz Vajrića tamo. Pa da, brate, mili. Ja idem često gore u Suvoju i Krupu. Sad ću poslije da odem malo tamo. Grmečki vazduh i ono. Ja sam te čak radio i na kući kao majstor sam, vrhunski. E, vidiš, eto. Ođe, abor, a? Na onoj bivšoj ili ovoj sad? U bivšoj, bivšoj. Jel, bilo domaće rakije? Da, bilo domaće rakije i svega. Petao sam janjice, prasiće majstor. I pesma uvijek bila. Dobro. Je. Važi, zemljače. Bravo, majstori. Krajišnici gdje će Mona preo, gdje će Mona preo, ili na kordu, ili u Ličko selo, ili u Ličko selo. Pa kaže, Bihać, Sazin, Kladu, ša iz stijena, Kladu, ša iz stijena, to je moja velika uspomena, velika uspomena. Tamo se vam je ovaj akad. Bravo, bravo, Boro, bravo, Boro, majstri, bravo, nego šta. Čekaj, Boro, gde nisi imao devojaka? Ja ne. Nema na svetu gde nisam imao. Nema na svetu. Pa bio sam. Čekaj, jesi imao u Africi neko? Slušaj. Da, jesi imao crkinju neko? Čekaj, nego šta? Jesi? Bio sam, slušaj, kad sam bio mlad i lep. To je bila ludnica, ja popularan, ali Vitak nisam bio ovako ko sad, ubojio sam se, nego Vitak. Ma sad si smršao, bre. Slušaj, ko maneken, pa kad gostujem, ono, čekaju na red djevojke za potpise, ono, pa luda kuća, pa me pipkaju ovako, pa samo da me, kaže, malo dotaknu. Opa. Da mi je sad ono vreme moje. Joj, da mi je sad to vreme, brate mili. A čekaj, gdje si našao tu crnkinju? Ajde, to nam nikada nisi rekao. Čut, nemoj sve da... Ej, Vesna, pa Rada sluša. Toga u svoje misli. Sluša Rada. Jeli, kažeš ti na popodnevnu kafu da mi dođeš? Pa sam bio na kafu. Pa bio si jutarnja. A sad radim popodne. Popodne pijemo u petke. Ajde u sredu da dođeš. Ajde, ljubi. Zvotak sam kod njega. Kod koga? Ne, to nisi kod željoteci si ti. Pa to je četvrtak, bre, to je, ako mene mu na kafu. Znači, u četvrtak Bora u željoteci uživo, a kod Vesne... Tako je. A kod mene... Četvrtak, željoteka. Željoteka, da znaju gledalci, ako Bora nešto večeras ne stigne, u četvrtak gledajte, isto telefon... Uživo, ja i Velja, dolazimo... Tako je, telefon uključenja i... I u sredu dođeš kod mene na kafu. U pet. Ajmo da vidimo ko je dalje na vezi, još samo pet minuta. Dobroveče. Ko je sa nama? Pozdravljam vas sve u... Studiju, dobro vi nama došli. Pozdravljam vas sve u studiju, sve kompletno i ako može Bora jednu od crnih bisera. Koju? Koju ćemo? Odakle se javljate vi? Javljam se iz Melenaca, ono, ja sam Baja od Požeškog kraja ili bilo koju drugu. Mada, ba, bilo koju drugu. Znači, sad živiš u Melencima, jeli, kod Kikinde? Da. Kaže... Tako se mi videli na onom koncertu u Zrenjaninu, pa ajde. Tako je. Slušaj ovu stvar. Ajde, redi. Glebećara oko darovara i fakina oko lovoćina. Ili ona... Slavonio moja, pregolema tugo, žalit ću za tobom dugo, dugo, dugo. Slavonio
jednom i pozdrav za Melence, idemo dalje. Ajmo samo još dva uključenja i to je to za večeras, a onda sa Borom se družite u četvrtak tako u Željoteci, pa se tamo uključite, tražite pesme. A možete u sredu, pijemo kafu. A možete u sredu kod Vesne, isto telefon, ista uključenja. Brzo, lako, jednostavno, tako idemo, je. Ajmo. Ovo je Narodna televizija gde narod može da kaže svoje mišljenje. Ajmo, porodična, tako je, porodična tako njihova je televizija, dobro je nama došlo. Izvolite, dobroveče. Sedem i na mesto. Halo. Dobroveče. Dobroveče, dobro je nama došli. Ne, dobro. Halo, halo! Dobre veče. Dobro i nama došli. Izvolite, u programu ste. Halo! Savo. Dobro veče. Dobro veče. Javi se Savo. Ajmo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Halo! Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ima ona nova pesma, kaže, alkohola, poplava. Idemo dalje, sledeće uključenje. Koji sa nama ovo ne ide? Dobro, malo je kasno. Dobro, možda kasno, ali dobro, ide. Ali kasni si. Samo, dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Ajmo dalje bez dobro veče, samo halo, ko je to i ajmo, ovo ne važi, još dva idemo do kraja. Dalje, idemo šire i duže. Još dva do kraja, idemo. Idemo na puš pauzu. Ajmo, da, treba da se, da se ispune želje ljudima, idemo dobro veče, dalje. Dobro veče. Ko je sa nama? Miroslav iz Krupnja. Miroslav iz Krupnja? Da. Izvolite, Miroslave. Mogu li da... A nije direktno, nije. Direktno ste u programu. Sve je direktno ovdje. Veliki pozdrav za Neđu i ostale sve goste. Hvala lepo. Izvolite. Ako može, od Baje, malo Knjiđe, Arija Nebeska. Biće spot, evo Milice, čula si, pustit ćemo spot Arija Nebeska. Od Baje, malo Knjiđe, puno pozdrava za sve u Krupnju, živi bili, pa se opet videli, gledali preko televizije Duga. I poslednje uključenje za večeras, za ovu večeras, veliku kao subotu, pa da, poslednje. Neće. Sad evo malo se pesmice. Opa, pesmice, kao iz stopa, desa sam. Pucanje jajcima i gotovo. Idemo. Opa, kao iz stopa. Tako, halo, dobroveče. Dobroveče. Vesna, dobroveče. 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 Dobro je nama došlo, dakle se javljate. Iz Brežic. Brežice. Brežice, izvolite. Slovenija. Kad lako od Borota dobla Danijelov. Danijelov, Boro. Danijelov, zvuče. Biće za Brežnicu. Brežmo, to znamo, svi, mor za mikrofon. Hoćemo svi zajedno. Ma, svi zajedno, kad budeš usto, ode. Sretan uskrs svima. Hvala takođe. Hvala, takođe. Hvala. Laku prijatno, laku noć, laku eto. Noć, tebe sve nacije vole, evo, gospođa izlazi Slovenka, rekao bi. Bora nacionala, bio uvek i ostao. E, dragi gledaoci, idemo... Dušu, energiju. Idemo znaš šta, mi sada... žene, bre, volimo energiju, bre. Bolite sileđije ove, jel? Ne, sileđije. Pa. Ti si sileđije, Dušo? Ne, ne, jake ove. Pa, ja sileđije. Šta me ne dirati, ne pipati, ne polako, ne. Idemo, idemo ovaj, sa jednom pesmicom. Mi volimo energiju, bre, ti imaš energiju. Vraćamo se u studio, uživo pesma, do ponoći. Savo, idemo, krećemo. Energije. Aj, cuke, caj, caj. Aj, cuke, cuke, caj, cuke, caj, caj. Mladi kolo zaigrali. Aj, cuke, cuke, caj, cuke, caj, caj. Pa u kolu zapevali. Aj, cuke, cuke, caj, cuke, caj, caj. Igraš ti, igram ja, igra cela Srbija. Neka se šarolija, igraš ti, igram ja, igra cela Srbija, neka se desi ta ljubavna šarolija. Aj, cuke, cuke, caj, cuke, caj, caj.
maze. Aj cuke cuke caj, cuke caj caj. Igraš ti, igram ja, igra cela Srbija. Neka se desi ta ljubav naša rolija. Igraš ti, igram ja, igra cela Srbija. Neka se desi ta ljubav naša rolija. Aj cuke cuke caj, cuke caj caj. Ajmo još malo brže. Ajmo, Boro. Da mi oči vežu i da ne znam da si tu, ja bih tebe i u snu poznala po dodiru. Da mi oči vežu i da ne znam da si tu, ja bih tebe i u snu poznala po dodiru. Ajde mori dan dva, ljubav da ti dam ja, molit ćeš me ne, ne, ne idi od mene. Ajde mori sat dva, možeš ti to znam ja, molit ćeš me ne, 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 ne idi od mene. Samo tvoja bila bih i u vatru išla bih, i u dobru i u zlu, ja bez tebe ne mogu. Samo tvoja bila bih i u vatru išla bih, i u dobru i u zlu, ja bez tebe ne mogu. Ajde mori dan dva, nešto da ti dam ja, molit ćeš me ne, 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 ne idi od mene. Ajde mori dan dva, ljubav da ti dam ja, molit ćeš me ne, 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 ne idi od mene. Nije meni, nije meni što me ti izneveri, izneveri. Ostavi, već je meni, već je meni što nisam ja, da te volim, da te volim prestala. Ajde dođi, sve ti praštam, šta je tu je, krv igra kao more, odoluje. Kidaju mi dušu proklete daljine, bez tebe mi tuga veća od planine. Ajde da se nađemo u tonalitetu mojih peđa. Neće sunce, neće sunce da mi sja, munja nebo, munja nebo presekla. Zato dođi, zato dođi, al što pre da oluja, da oluja prestane. Ajde dođi, sve ti praštam, šta je tu je, krv igra kao more, odoluje. I daju mi dušu proklete daljine, bez tebe mi tu od planine. Ne zalivaj svoju sreću suzama, suzama, mojim suzama. Došli smo do kraja priče o nama, o nama, priča o nama. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Ajde, ajde.
pada. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je otezo. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je otezo. Tvoj. Aman, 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 tebi je potaman, što da te miranu i i čekaš jutra. Stalno pijem, stalno psujem, stalno našu ljubav kunem. Ako nastaviš ovako, umreću sutra. Aman, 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 nije mi potaman, nije mi potaman, taj život tvoj. Aman, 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 tebi je potaman, što da te miranu i nespoko. Noći ne stava i caš se vina ispija. Pa to mori dušmanke, lele dušmanke. Idemo još, idemo dalje, pa kaže: to mi oči nemaju svanuća, što kafana postade mi kuća.
što su noćas meni tako važna, ta dva oka, dva bistra lažna. Što su noćas meni tako važna, ta dva oka, dva bistra lažna. Gde da idem, kome da se javim, sreće nemam, a nemam ni nade, neko drugi od mene te krade. Sreće nemam, a nemam ni nade, neko drugi od mene te krade. Oči su mi uvele od tuge, uvele i ove noći duge. Progledat će opet oči moje, samo usme da ljube i tvoje. Progledat će opet oči moje, samo usme da ljube i tvoje. Pa kažem, prešla voda preko poda, hoće čama za mi doda. Tonem, tonem, niže, niže, čija me to kletva stiže. Prešla voda preko poda, hoće čama za mi doda. Tonem, tonem, niže, niže, čija me to kletva stiže. Moja muta reko, zar za mene grešio je neko. Kamen nisam bacao na Boga, će si srećo i života mnoga. Prešla voda preko poda, hoće sama za mi doda. Tonem, tonem, niže, niže, čija me to kletva stiže. Prešla voda preko poda, hoće sama za mi doda. Tonem, tonem, niže, niže, čija me to kletva stiže. Idemo, idemo. Idemo Danijelu, specijalno pozdravljamo gospođu iz Drežnice i za nju specijalno Danijela, otišla je pa se vratila. Je breza bijela, voljeli se ja i Danijela, ja i Danijela. Plači brezo bijela, i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Plači brezo bijela, i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Pozdravljamo Danijelu. Sam se šetam ispod breze bijele, ispod breze bijele. Nema više moje Danijele, moje Danijele. Plači brezo bijela, i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Plači brezo bijela, i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela, nije rekla zbogom. Ajmo, ajmo.
srcu golema, u srcu golema. Prva ljubav zaborava nema, zaborava nema. Plači brezo bijela i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela i je rekla s Bogom. Plači brezo bijela i ja ću sa tobom. Otišla je Danijela i je rekla s Bogom. Ajmo, ajmo za Nikšić. Opet jednu plavu garu, pa ćemo se vezivati malo. Onako, svi po. Imamo lepi gare, ima i Neđo lepi gara i imaš. Imaš i ti dušu nešto? Imaš, imaš.
Vojano mlada, iz Srbije brale, Beograda grada. Jele Anterija i Opanci, po tome se znaju Srbijanci. Jele Anterija i Opanke, po tome se znaju Srbijanci. Brojimo, mi smo jaja spremili, pa ćemo se ovako čuknuti. Spremio si Boro jaja, jesi? Dobro, dobro. Alaj mi je večeras po volji, večeras po volji. Došao diha i stari novi, starog diku u opanak veže. Boro. Igraj mala na solove, da ću kola i volove. Igraj mala na solove, da ću kola i volove. Ja je pito i ona mi dala, da poljubim njena usta mala. Ja je pito i ona mi dala, da poljubim njena usta mala. Poskoči da ti vidim crne oči, igre mala pa poskoči da ti vidim crne oči. Ja je pito i ona mi reče, dođi dragi, koje hoćeš veće. Ja je pito i ona mi reče, dođi dragi, koje hoćeš veće.
doveče, ja je pito, a ona mi reče, moj dragane, dođi mi doveče. Ajmo da vidimo. Da, da. Gazdarice, gazdarice, na kapi su snaki, dođu svome postanaru, kiriju na plati. Komšinice, komšinice, na kapi su snaki, dođu svome postanaru, kiriju na plati. Idemo! Ajmo! To sam. Op! Gazdarica živahna, odlično izgleda, primećim kako zanosno me gleda. Gazdarica živahna, odlično izgleda, primećim kako zanosno me gleda. Gazdarice, gazdarice, na kapicu srati, dođu zove postanaru, kiriju na plati. Komšinice, komšinice, na kapicu snaki, dođi s ome posta na ruk, giri u na plati. Yeah.
kad izbrojim pare, najme kirije, stanarinu redovno, svakog prvog plaća, gazdaricu najbolju na kapicu sraća, stanarinu redovno, 15 plaća, gazdaricu najbolju na kapicu sraća. Gazdarice, gazdarice, na kapicu srati, dođu su me postanaru, kiriju na plati. Komšinice, komšinice, na kapicu srati, dođu su me postanaru, kiriju na plati. Idemo! Našao sam posao i zaradu primam, karijeru gradim i za život imam. Jedino u ljubavi neizbežno sve, na zaricu gledam, a sunce ne gre. Jedino u ljubavi neizbežno sve, komšinicu gledam, a sunce ne gre. Gazdarice, gazdarice, na kapicu srati, dođi su me postanaru, kiriju na plati. Komšinice, komšinice, na kapicu srati, dođi su me postanaru, kiriju na plati. Hej, hej, Hristos Voskrese, dragi gledalci. Ba istino Voskrese. Eto, dočeka smo i Vaskrs, a sada sledi narodni običaj za ovu priliku, a to je tucanje jajima. Da, tako je, izgovorila, brate, mili tako. I ja sam najzad nešto učio, ali prošlo je ponoć, pa mogu da koristim taj izraz. E, tako. Prvo, samo malo pažnje, prvo idu Vesna i Bora kao ljuti rivali, da vidimo ko će pobediti. Kamera malo da zoomira. Ko će tija jajera? Jeste. A ko će koga? Čekaj. A pazi, namestio se, stisao jaje, pa gde ti jaje? Daj, ne vidim ga, bre, ajde. Pa izbaci ga malo, pa udarit ću, pa... Čekaj, ko je htio ti? Pa vidi kako se, go jebo. Udaraj. Pa neću, pa izbati jaje malo. Ti ćeš mene, a? Ajde. E, sad, da vidiš kako to kad stisneš. Ajde. Ajde. Stiskaj. Udri kresno me. Udri ga, Vesna. Udri ga. Kresno. Ajde, okreni dupe. Nema dupe. Okreni dupe, ajde. Pa nemoj to, pa nemoj. Sad će, pa drugo, sad ja se ušao vazduh u njegu. Ispala je i Vesna i Bora. Ne. Sad ja i Ceca, ajde Ceco, ti udri. Kresla šok. Pa nema Vesna. Okreni. Ceca je izgubila, ja sam pobedio. Ovdje vidimo ko je. Ja, ko će prvi da tuca? O, mislim, da. Ništa, poješću mu jaja. Znači ja. Dobro. Ajde. Vidim kako se... Okreni. Šta sindikat? Evo neki ona udari jedno. Kako sindikat prošao? Dobro. Konobar je pobedio i da vidimo ovde. A, znači, dobar sindikat. Druga strana. Ajde, sad ćemo se. Gorana, Slavka, ja i ko je ostao još se... I ja i Bora ponovo. Posle, ponovo. Ponovo moramo. Ajmo. Ajmo, Gorana. Jedan od mene, ja njega. Ajde. Okreni. Sad ću, čekaj. Ja sam izgubio i na kraj Slavka i... Gorana, da vidimo koja će bude bolji. Evo, to je finale i Dušan. Aj, Bora. Pajko, daj Pajko. Aj, Pajko, čita, već. Izvinjavam se. Ajmo, ti i Slavka prvo, pošto smo nas dvoje. Aj, Slavka, dama, neka udari, evo. Ajde, tucaj, ajde, hop.
A, razbij ga. Druga, razbij ga. Ne, ovo je drveno, ovo. Ne, ovo je neko drveno. Ne, dragi gledalci. Bora, razbila si ja. Pošto smo 1-1. On je mene od naprijed, ja njega zgužem. E, ovdje imamo 1-1. Ajmo ponovo, ajmo ponovo. Hoćeš ja tebe sada? Ajde ti mene. Ono. Ovo moje plavo će da... Ajde. Druga. Ajde. Ajmo, to tamo je nerešeno. Da vidimo, Slavka i Gorana. To je finale. Dobre, nema veze, imamo 2-2. Da vidimo. Slavka ili Gorana. Druga strana. Pukla Slavka. Evo ga. Pobedila je Gorana, bravo. Bravo, Gorana je pobedila. Evo sad, ako može kamera na mene, da vidimo gdje smo, tu smo, da odjavimo emisiju. Hvala vam što ste bili sa nama ovo praznično veče. Još jednom Hristos Voskrese, u zdravlju i miru da proslavite ovaj dan. Mi ćemo biti opet tu kroz naše i vaše emisije, a sa mnom se družite sljedeći put za slavu Svetog Nikola tek u decembru, eto, do tad odmaram, pa da, kako. Pa imamo mi slavlja, pa vidjet ćemo. Pa da je Vidovdan. Vidjet ćemo. Pa bit će slavlja. Vidjet ćemo. Još jedno, moje ime je Sava Morača, vi ste gledali televiziju Duga Plus, vidimo se, evo, gdje da se pomerim, levo, desno. Da, vidimo se, znači sljedeći put, još jednom sve najbolje tokom praznika, prijatno i laku noć.